Znate, zanimljivo, kad kažemo, ja, najvjerojatno Olga Jevrić, da je sela, pa razmišljala kako ću ja sad da se bavim skulpturom. Znači, tu postoji taj, taj neposredni moment u kome je ona nekako došla ovom ili onom asocijacijom, ali intuitivno do toga. Intuicija je nešto što je krajnje zapostavljeno od Dekarta. Znači, racionalno dobe, intuiciju nisu tako zvali pre toga. Ali kada je Dekart podelio na ono, razum i, odnosno, res extensa, res cogitans, na protežnu stvar i misleću tvar, dakle, to sve što mi, i materijalno i nematerijalno, i kraj priče. E, onda je Bergson tu ubacio na intuicionizam, ali ta intuicionizam više ide kao na instinkte ljudske, koji su bliski životinjski. Prava intuicija je nešto što, ne može da ne postoji, ali nešto što je bilo, i što u stvari kroz genijalne umetnike uvek delo, i naučnike, kao što je Tesla. Da. Znači, to je to ono, pukne mu u glavi, čuje glas, mora da to zapiše, mora da to da uradi. Kako ona funkcioniše, to mi ne znamo, ali je poenta u tome da ona ima sami svoje... Sami umetnici ne mogu da se sete. Ne, ne mogu. Da. Ali, ona deluje, zvuči kao nekako subjektivni doživljaj, zvuči kao nekakva halucinacija, maltene, kao neki mistično iskustvo, a zapravo današnja fizika kvantna je već poslednjih 20 i više godina, ona to potpuno može da shvati i objasni. Znači, to je ono što je fascinantno. Mi stalno živimo u nekoj vrsti prošlosti, u obrazovnom sistemu, u medijima, u jednoj kulturi, dugo se vuku pojmovi pa kažem i ceo sistem vrednosti, koji je zasnovan nečem što je odbačeno i prevaziđeno od strane nauke. A i umetnost nagoveštava da su to neke stvari koje su propale i prošle. Dakle, današnja ta fizika, ona više ne barata pojmovima materije, prostora i vremena. Oni ne postoje. Ne postoje. Postoji vibracija, postoji energija i postoji, ja ne znam kako bi to mogu da nazovem, jedna vrsta atemporalne zapletenosti. Gde postoje sve moguće varijante stvarnosti u svakom trenutku. A taj je jedini trenutak koji je sada. Da, to je sad malo teško objasniti, ali... Pa moguće, da. Pošto nema toga, znači ne postoji materija, a Olga Jevrić je upravo, kada bi neko opisivo njeno delo, materija, odnos između materije jedne i druge. Imamo skulpturu koja nije toliko opsednuta i opterećena, koja nije toliko posvećena materijalnom kao što je njena. Ali, zapravo je ta materija samo jedna vrsta... izgovora da se prikaže vibracija, odnosno energija. Onaj metal koji tu postoji, ona, sve to može da nas asocira i na jedan razrušeni grad, ostatke nečega. Ali to nije ona arheološki neoklasicizam, kao što su Englezi svojevremeno pravili vrtove u kojima se nalaze ruševine antičkih hramova, ruševine gotičkih kapela i onda ideš kroz šumu, evo nekad bio hram, jao, stara kapela srušena. Ne. To je nešto drugo, a nije ni destrukcija kao informel, znači totalno nulto stanje slike. Znači, ona pravi te odnose, odnose između tih energetskih struktura, odnosno struktura vibracije. Prazan prostor ne postoje, znači, pa ja, on je ispunjen informacijom. Ja moram, izvini, da kažem da sam se setio Olge Jevrić kad sam gledao ovo rekonstruisanje beogradskih ulica u poslednjih godinu dana. Tako je. Znači, to je proces. To nije nešto gotovo, to nije neki, kako, ona je izbjegavala da koristi, ne znam, mermer, drvo i tako, jer je govorila kako ti materijali imaju svoj, oni već sami po sebi pričaju, i onda je se koristila tim nekim betonom, odnosno nekim varijantama, nekim smesama, ja sad ne znam više kako je to tačno bilo, ali te šipke su vrlo bitne, jer one u stvari... One su samo tu zato što nešto mora u ovom materijalnom, kondenzovanom, gustom svetu, nešto mora da prikaže nematerijalno. Zapravo, umetnost se vrlo često bavi tom transpozicijom, prevođenjem na jezik materijalnog nečega što je nematerijalno. Tako je. Dakle, silama koje postoje, to su sile koje postoje. Mi se trudimo da, kao umetnici, da prikažemo sile. Tako. Koje se ne vide u stvari. A koje su to sile? Sada bi Grigorije Palama, svetitelj iz 14. veka, rekao, pa to su božanske energije. Da. Koje su nevidljive. Da. Koje se... Ali prepoznaš, kaš, jo, pa to je to. I one onda deluju za čoveka koji ima malo otvorenu intuiciju, koji nije totalno uslovljen. Jedini vidljivi oblik
koji je Grigorije Palama pomenuo u svemu tome. Znači, bez božanskih energija svet se pretvara u prah i pepel, nema ničega. To je svetlost. No. I zato, to mi se dopalo, zato što imaš tu svetlost. No. Znači, u svojom delu je koristiš. No. Jer svetlost je zapravo taj vidljivi spektar energije, naravno bilo koja, ali bilo koja svetlost može biti simbol te svetlosti koja se projavila. Dakle, to nije strano ni ovaj religioznom konceptu, ni hrišćanstvu, ni brojnim drugim religijama koje su s time baratale.